Snežana Čković, pre naši, pre Svetlana Petrović i Dragoslav Lasković. Ja nadam se da neće biti previše napadno, ali volela bih da od Snežane kao predsednice književne zajednice Valjevo čujemo što je predsednice od Svetlane, na Svetlane sam mislila lapsus, da čujem vaše utiske na Snežanine stihove kao člana vaše književne zajednice, ako ne bi predstavilo problem. Nikada. Snežana je među nas došla u ovoj godini, odnosno pred kraj prošle godine, ona je već bila konkurisala, mi smo je poznavali sa nekoliko ranijih književnih večeri i baš smo se obradovali da nas jedan mladi, talentovan čovek priključi. Već od 2011. ona je unela jedan tako svež dah u naš rad, kao jedan živan mala vodenica na nekom planinskom potoku, to je zažuborilo sa svim nekim novim tonovima i ja se nadam da će njen rad biti zapamćen i da će on ostati divan, već je ostavila i već ostavlja, ali će ostaviti divan trag u radu ovog kluba. Inače, u našim teškoćama ona se jako lepo snalazi, pomaže nam jedna mlada i sposobna žena koja nas i vozi negde kada treba, radi na plakate, pomaže mi u radu na kompjuteru, ona je informatičar. I pritom, njen duh ostaje tako svež, mimo svih tih ukalupljenih sredstava današnjice. Sneška je biser koji se nadam da ćemo se čuvati. Evo, ja ću dve pesme njene da vam pročitam, koje nisu večeras bila predviđene. Prva je vrlo kratka. Zove se Duhovi. Mene su zaobilazili ljudi, a tebe godine. Reci mi, pesniče, ko je ostao lepši? Tako malo proširio, pa i gore. Slepi stražar. Zvonki glas bi da ostavi trag u veseloj nemosti neba. Ne postojiš taman toliko, taman kao kad se rukom zakloni mesec i ne vidi se krug, samo između prsti uponeti snop beline. Otec i bedni filozof, zamalo pesnik, pogazio datu reč i oblik svog tela nasukanog na obalu nepoznatog mora. Zaboravio na nestajanje putokaza, da ptice imaju prednost, same znajući otići na jug. Mrvljenje je kostiju u pokušaju bekstva, za mrtvo seme je plodni vetar. Poklonio sam trbuh zemlje, a bedni pesnik stoji povijen, u veri u sopstvenu laž. Svojim stajanjem ne raste, samo se naginje u pravcu strujenja vetra.